Novac, prijatelj ili neprijatelj, sredstvo ili idol. Danas se sve vrti oko novca. Više novca znači više moći, više mogućnosti, ali i više problema. Da li novac upravlja nama ili mi njime? Biblija ne nudi samo duhovne savete, već i praktične životne principe koji danas donose mir i sigurnost. Ako želiš da otkriješ mudrost koja traje vekovima i pomaže ljudima da bolje upravljaju svojim životom, podrži kanal pretplatom, lajkom ili komentarom. Tvoje mišljenje nam je važno. Mnogi kažu da je novac koren svakog zla, ali Biblija preciznije kaže: ljubav prema novcu je koren svakog zla. 1. Timotiju 6, stih 10. Novac sam po sebi nije loš. Problem nastaje kada on postane cilj, kada nam kontroliše srce i odluke. Danas vidimo ljude koji su spremni da pogaze principe, veze i zdravlje zbog novca. Da li smo i mi nekada bili u iskušenju da stavimo novac ispred porodice, vere ili zdravlja? Zamislimo sledeće situacije. Radiš pošteno, ali se čini da drugi koristeći sumnjive metode brže napreduju. Ili možda imaš dovoljno novca, ali te i dalje brinu sutrašnji troškovi. Možda se pitaš: koliko mi je zapravo potrebno da budem srećan? Ovo su pitanja s kojima se mnogi suočavaju, a Biblija daje odgovore koji i danas funkcionišu. Pogledajmo šta možemo naučiti. Biblijski principi upravljanja novcem. 1. Novac je alat, a ne gospodar. Isus je jasno rekao: ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Matej 6, stih 24. Novac treba da služi nama, a ne mi njemu. Ali koliko nas radi duže, stresira se više i gubi duhovni mir zbog trke za bogatstvo. 2. Pošteno stečen novac donosi mir. Ne varajte jedan drugoga, neka vaga bude pravedna, neka mere budu tačne. Levitski zakonik 19, stihovi od 35 do 36. Danas vidimo ljude koji brzo dolaze do bogatstva, ali ga brzo i gube, jer ga nisu stekli ispravnim putem. Pošten rad donosi dugoročan blagoslov, dok nepoštene pare često dolaze sa strahom i osjećajem krivice. 3. Mudro upravljanje novcem donosi sigurnost. Dužnik je sluga poveriocu. Izreke 22, stih 7. Biblija nas upozorava da ne budemo robovi dugova. Danas živimo u vremenu kredita, pozajmica i materijalizma. Prava sigurnost ne dolazi iz zaduživanja, već iz mudrog upravljanja resursima. 4. Zadovoljstvo i skromnost su ključ bogatstva. Veliko je bogatstvo biti pobožan i zadovoljan onim što imamo. 1. Timotiju 6, stih 6. U svetu koji neprestano traži više, veće kuće, brže automobile, skuplje telefone, Biblija nas uči da pravo bogatstvo nije u onome što posedujemo, već u zahvalnosti i miru koji osjećamo. 5. Dovoljno je bolje od previše. Daj mi samo ono što mi je potrebno, jer ako imam previše, mogao bih se odreći tebe i reći: ko je Gospod? A ako nemam dovoljno, mogao bih da ukradem i obeščastim ime tvoga Boga. Izreke 30, stihovi od 8 do 9. Biblija nas uči balansu, dovoljno za život, ali ne toliko da zaboravimo na prave vrednosti. Paralele sa današnjim vremenom. Nekada su ljudi mislili da je bogatstvo znak Božijeg blagoslova, a siromaštvo kazna. Danas mnogi veruju da uspeh znači koliko luksuza možemo priuštiti. Ali Biblija nas uči da je prava vrednost
u onome što ostavljamo iza sebe, u dobrim delima, ljubavi i miru koji gradimo. Koliko puta smo čuli da neko ima sve, ali nije srećan. Možda smo i mi osjetili da novac može kupiti udobnost, ali ne i mir. Kako ispravno koristiti novac? Raditi pošteno i vredno. Ne težiti brzom bogaćenju, već dugoročnom blagoslovu. Deliti sa onima u potrebi. Ko pomaže siromahu, Gospod će ga nagraditi. Priče Solomunove 19 stih 17. Ne robovati dugovima, duhovna i finansijska sloboda idu ruku pod ruku. Stavljati Boga ispred materijalnog. Pravi mir dolazi iz vere, ne iz stanja na računu. Zaključak. Novac nije ni dobar ni loš. On samo otkriva šta je u našem srcu. Ako ga koristimo ispravno, može doneti dobro i nama i drugima. Ali ako mu robujemo, može nas uništiti. Na kraju ostaje pitanje: ko upravlja kim? Da li ti upravljaš novcem ili on upravlja tobom? Ako želiš da i dalje istražujemo teme koje menjaju život na temelju Biblije, podrži kanal, pretplati se, lajkuj i napiši u komentaru šta je za tebe pravi odnos prema novcu. Vidimo se u sledećem videu.